I čini se da poslednje godine nauka zauzima sve značajnije mesto u interesovanju mladih ljudi, a njenoj popularizaciji svakako je doprinao i rad Centra za promociju nauke. Zato je moj gost Slobodan Bubnjević iz ovog centra. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Evo baš pričamo kako godinama unazad nauka dobija neko značajnije mesto u životu i mladih i nešto starijih naših sugrađana. Prvenstveno zahvaljujući festivalima koji su, onako da kažem, bili atraktivni i napravili proboj u tom smislu. Pa mi se nadamo, čak nam se čini da je na nivou regiona ovo što se u Beogradu dešava poslednjih godina dosta specifično i jedinstveno i vidimo da iz Evrope stižu pohvale u tom smislu. Svakako festivali nauke, raznovrsne manifestacije kao što ima i Mesec matematike koje je centar pokrenuo, pa i pre dve godine gostovanje i Asimo robota jesu doprineli da nauka pre svega nađe svoje mesto u medijskom svetu, da dobije prostor i samim tim onda su građani počeli više da dolaze. A Centar za promociju nauke u svom naučnom klubu u centru grada praktično svakodnevno ima neki program, bilo za mališane, bilo za starije i sada je evo na redu i ova tribina koju za dva dana pripremamo. Sad kad ste napravili taj proboj, da kažem, i kod mališana i kod nas starijih, kad ste nam objasnili da nauka nije hermetična, da matematika nije bauk, sad ste rešili da nas konstantno informišete o zanimljivosti vezanim za nauku i da evo tribina koju ste pomenuli, koja će biti preko sutra održana, bit će pod nazivom Zašto postoji život? Da, pa zato je ovaj uvod i jeste... Zašto takav naziv? To. Dakle, to je nešto što sigurno pre dve godine ne bismo stavili u program centra, zato što je to je verovatno najozbiljnije filozofsko pitanje koje od starih Grka do danas. Ali budući da smo prošli kroz nekoliko tema u prethodnoj godini koje su izazivale dosta pažnje, dakle kako da se ne zaljubite ili ne znam zašto horoskop nije ispravan i slično, gde su naučnici zapravo pokušali da objasne građanima koji su došli na naše tribine da je to ovako ili onako i da ljudi razmišljaju sami. Da ljudi razmišljaju sami. U principu sve možete da objasnite iz te perspektive. Sada smo prosto došli na red da se pozabavimo i nekim temama koje su možda malo pod znacima navoda ozbiljnije. Ko će pokušati nam da odgovor na to večno pitanje zašto postoji život? Svakako naš redovni gost, jedan od naučnika koji su stalno aktivni u popularizaciji, dakle i vrlo ugledan astrofizičar, dr. Milan Ćirković, onda takođe kao pandanje, dakle on je astrofizičar, dolazi sa Astronomske observatorije. Zašto astrofizičar priča o životu? Pa između ostalog zato što astronomi dosta razmišljaju o tome imali života na drugim svetu. I tu je dosta prodora. Naravno, filozof, to je neizbežno. Doktor Mašan Bogdanovski je od naših ovako, bar u javnom smislu, najzanimljivijih i najinteresantnijih ljudi koji se mogu čuti u Beogradu. Imaćemo evolucionistu, to je jedna od stvari. Sa strane biologije, da kažemo nekoga. I đako Nenad Ilić je pristao da učestvuje, zato što smo želeli, dakle, ovo je tema koja ima i tu teološku komponentu, pa smo želeli da čujemo i taj aspekt. I to će zapravo biti prvi put na programima Centra za promociju nauke da imamo nekog iz Srpske pravoslavne crkve da ukaže i na taj aspekt ovog problema. Dakle, zašto postoji život je tema koja je u velikoj meri aktualizovana u nauci poslednjih nekoliko godina sa... Vi imate, mislim, ljudi se možda i sećaju, dakle, a oni koji sad idu u školu se sigurno sećaju, dakle, da negde u petom ili šestom osnovne se već pominje čuveni Miller-Urey eksperiment kad su ljudi prvi put pre nekih 60 godina pokušali da od neživih supstanci probaju kao u kuhinji da naprave nešto što je bila biološka ćelija i da to nije uspelo. Svakojakih zaključaka je napravljeno među vremenu, ali mi još uvek ne možemo da napravimo život tako što pokušamo da ga skuvamo kao što se kuvaju razne druge supstance koje svakodnevno koristimo. Dakle, to nam je nekako izmicalo. Međutim, poslednjih godina su naučnici shvatili da im ili proučavaju nešto se zove sintetički život, što je samo po sebi oksimoron. Ne može nešto biti i živo i veštačko. Ali zapaženo je da karakteristike živih ćelija se javljaju i kod potpuno abstraktnih sistema, recimo gromuljice peska. I onda je proučavanje toga dovelo do nekakvih zanimljivih zaključaka i broj radova se krajem prošle godine znatno poveća u ovoj oblasti, tako da tu ima svašta da se ispriča interesantnog što možda svima onima koji se potajno pitaju šta je u stvari, dakle, koje su ta krajnja pitanja, može nekako da pomogne da se i sami suoče sa ovom temom. Verujem da se svi pitamo o čemu govorite, nama lajcima zvuči
kao neki naučno-fantastični film, naravno, i vrlo interesantno čuti i saznati nešto što ne znamo. Naša bazična ideja Centra za promociju nauke, kad radimo ovakve programe, jeste da zapravo našim građanima pokažemo da, pošto mi imamo nauku koja je prilično ozbiljna, dakle, ne može se možda meriti sa najrazvijenijim zemljama, ali u svakom slučaju to je jedna oblast života koja je u Srbiji dosta uspešna. S obzirom da to već imamo, onda to je jedna blagodet, prosto jedan novi duhovni horizont koji je svim građanima tu na dohvat ruke. A nije nam bio poznat, to je činjenica. Činjenica je da smo uvek, mislim, često mislili da je to možda neki segment koji nam baš nije shvatljiv, jer smo ga napustili još tokom srednje škole, recimo, ako smo krenuli nekim drugim pravcima na dalje školovanje, i lepo je da nam približite to onako. Ovo pokazuje da nauka može, dakle, iako direktno ne odgovara na ova pitanja, dakle, na ovo pitanje koje je postavljeno kao tema trebire, nema odgovora konkretnog. I pitanje je da li će ga dugo biti, ali nauka zapravo pomaže da ljudi shvate i one stvari koje njih intimno zanimaju, između oslog pomenuo sam neke teme koje smo imali i na neki način može da pomogne i na taj način u podizanju kvaliteta života. I svakako sva ova naučna istraživanja vrlo pragmatično pomažu da se razviju različite nove tehnologije. Dakle, pa čak i ova istraživanja vezana za poreklo života su dovela do izvesnih prodora u biomedicini, dakle, koje će na kraju pomoći taj svima nama koristiti u perspektivi. Slobodane, hvala vam. Evo, pomenuli ste da ste se bavili i zaljubljivanjem. I evo sad, nakon ovog vašeg gostovanja, i mi ćemo se baviti zaljubljivanjem, ne sa naučne strane. Vi ste imali tribinu Kako se ne zaljubiti. Ako se ne varam, na Festivalu nauke je bio jedan eksperiment o zaljubivanju, odnosno merenju toga koliko ko se kome sviđa. Međutim, s druge strane imamo statistiku koja kaže